Teme, jer ono što sam ja, što stvaram sa ovim momcima, oni su zvezde u svojim klubovima i ja sam bio igrač i prosto ne želim da njima radim ono što nisam volio da meni treneri rade. I tu je potpuno čist odnos između stručnog štaba i igrača sa jednim poštovanjem, uzajamnim i uvažavanjem. Ono što sam mnogo puta rekao, meni je jako bitno da čujem njihov glas. Jer to su nove generacije, drugačije razmišljanje. Znači, moramo i njima da se prilagodimo. Mi smo bili u vremenu gde je bio ruski sistem, udri, razbi, slomi se. Da, to je tako. Ja tako ne želim da funkcionišem potpuno pošteno i otvoreno, bez skrivanja. Puno njih je i, da kažem, načito povredama želelo da igra i igrali su. E, to je vrlo interesantno. Evo, koliko već razgovaramo, gospodine Peruničiću, ni jednog trenutka niste tražili u alibi u povredama, a bilo ih je? Pa, ako vratimo ono prvo okupljanje, praktično dva dana pred zvaničnu utakmicu kvalifikacija za evropsko prvenstvo, mi smo napravili smenu generaciju. Bukvalno, mi smo imali dva zajednička treninga. Na terenu su se prvi put pojavili igrači koji zajedno igraju na toj utakmici. Eto, jer je bilo igrača koji su negde bili, da kažem, u postavci na četvrtom mestu po mestima, pa su izašli u prvi plan zbog povreda, jer mi smo u tom trenutku izgubili 7 igrača. Na novu reprezentaciju, kada izgubite 7 igrača... To je praktično kostur tima. To je prosto, neki su već bili povređeni pa su otkazali, neki su se povredili dan pre utakmice. U Švajcarskoj smo doživjeli negde degradaciju o kojoj ja nisam želeo, nisam ni jednog trenutka tražio alibi, zato što sam svestan da bi se pogrešno protumačilo. Prosto, izađemo na teren, mi ćemo viteški, ratnički odigrati naše. Da li je to dovoljno za pobedu ili će biti 10 razlike za protivnike, ja ne znam, ali će biti pošteno. Znači, nećemo nikom predati olako da nas gazi. Ja mislim da su ovi momci pokazali koliko žele, koliko oni ogromnu volju imaju za dokazivanjem. Ono što sam im rekao, da im to niko ne može oduzeti. Znači, može tu da bude i nepravde sa svih strana, ali na terenu... Pretpostavljam da će takav pristup biti i na evropskom prvenstvu. Podsećamo, počinje u januaru, naredne godine, Austrija, Norveška, Švedska. Januar je blizu, relativno da kažemo, za 6 meseci. Kada počinju pripreme, kako će izgledati? Pa ja sam sa stručnim štabom već i sa profesorom Pavlovićem već smo se dogovorili da spremimo kompletnu analizu u zadnjih 7 meseci, jer smo to radili parcijalno, da vidimo na čemu još treba da radimo, jer prosto naš stav je jako dobar. Zato što su podeljeni uloge, svako radi svoj posao. Ono što je jako bitno, da je disciplina kod svih prisutna, jer znamo šta nam je činiti. Januar jeste i daleko i blizu, tako da verovatno će biti još neke nadogradnje u samom timu. Eto, ja samo molim Boga da ne bude više povreda. Svi zdravi, jer mi smo Marsenić izgubili u 5. minutu. Koliko će rezultat zavisiti i od žreba? Pa mi smo bili u toj situaciji sad gde visi odlazak. I prosto mi smo sad u tom četvrtom šeširu gde pretpostavljam da će biti jedna žestoka grupa. Ali, kao što sam rekao i na svetsko prvenstvo, kad smo otišli u najtežu moguću grupu, rekao sam da mi poštujemo sve, ali mi nećemo izaći sa strahom. Tamo smo imali veliki peh, upravo tako mi smo izgubili jednog od najvažnijih igrača, Zelenovića, što je potpuno poremetilo način igre, onako kako mi igramo, fajterski, brzo, eto sve ono što ja želim i na koji način želim da igra naša reprezentacija. Tako da, čekam teške protivnike, nema, svi su teški. Kada govorimo o željama, koji su dometi ove reprezentacije, da kažemo, u domenu želja? Razumijet ću, ako želite da budete rezervisani sa... Pa nema, ja nisam neko ko je rezervisan i ko će nešto uvijati u foliji. Ja sam i pred svetsko prvenstvo rekao da će biti veliki neuspeh ako ne prođemo drugi krug, gde su me svi gledali onako čudu, pa kako, ali mi smo pred 2 mjeseca igrali nerešeno s Belgijom. To je neka moja sportska priroda. Hvala Bogu, imao sam sreće da jurim trofeje ceo život i ja bi bio, ne bih bio ja ako bih drugačije mislio. I prosto, mi uvek želimo
više mi koliko god da je potrebno vreme, mi ćemo na Evropskom prvenstvu otići sa željom da napravimo najbolje moguće i da pariramo svim protiv. A ko su favoriti na Evropskom prvenstvu? Pa sve ovo što ste gledali na svetskom prvenstvu. Znači, to su Francuzi, Danci, Norvežani, Hrvatska, može biti tu iznenađenja, jer evo, cela X Juga je na Evropskom prvenstvu, jako su nezgodni Slovenci, Makedonci, evo i Bosanci imaju jako finu ekipu, Crna Gora ima jako talentovanu reprezentaciju. Može da se desi iznenađenje. Iznenađenje. Pratit ćemo i zdušno navijati. Gospodin Perunčić, hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledalcima jutarnjeg programa. Hvala vam puno.